Šta je pokrenulo ideju o pametnoj školskoj bašti? Na geografskoj sekciji smo govorili o urbanom baštovanstvu i mogućnosti uzgoja jestivog bilja u kućnim uslovima. Deci se ideja dopala i brzo smo kreirali kutak u kabinetu na prozorskoj dasi gde smo uzgajali mikrobilje. Kako ste došli do realizacije cijelog projekta? Poželili smo da od dela dvorišta napravimo baštu u kojoj bismo gajali drugo jestivo bilje i cveće. I naši učenici, koji su jako kreativni, su povezali IT alate sa baštovanstvom i tako i nastao projekat Pametna školska bašta. Ko je sve pomogao u realizaciji ovog projekta? Za realizaciju ovakvog projekta su bila neophodna finansijska sredstva koja smo dobili po odobrenju projekta koje finansira Evropska unija preko platforme Erasmus Plus, a uz pomoć naše nacionalne agencije Tempus. Da li ste imali još neke partnere u projektu? Da, bez njih ne bismo ni mogli da realizujemo ovakav projekat. To je Poljoprivredna škola Sonja Marinković iz Požarevca i Grm Novo mesto, Centar biotehnike i turizma iz Slovenije.